draga moja, zel sam sve kak si rekla, ali ode moja penzica. To sam si i mislila da boš sve potrošil. Eto ti je tak. Pak si bil na akciji, kaj ne? Je, vidim. Svaki si ti tu donesen. Gle, šunka. Stavi to malo sutra. Sirni namaz. Prek sutra. Jesus nam. Mesto jučer. Na jučer? Jebate, gle, to zato kad nisi imao čale, ali... Boj oni meni vrnuli peneze, ne? Boj oni Štef, bogati. Mesto ti je istekal rok. Vidim. Evo, nekaj kaj mi je istekal rok. Stara moja, pogleć. Gle, rok trajanja neograničen. Ništa. Pa gledaj, za godinu, dvije bu mu istekle rok. Znaš da sam se zdebdala. Ajde, probaj. Kaj ne vidiš? Sad. Sad nego kako stvoren je za tebe. Daj, ne da mi se. Ma daj. Ma ne mrem sad. Kak ne možeš? Ne, kako se ne iđe? Joj, čuj, a jesi za jednu brzinsku akciju, a? Jasus, kaj si ponoril, ma daj, mogla bi neko naići. Pa nama niko ne najlazi, kaj ti je? Kak da ne nisam sigurna, može neko... Ja sam ti rekla da može neko naići. Joj, kako sam. Joj, nema nikoga, tebi se to samo učinilo, čuj! Da ipak probam. Evo nekaj iza mene, jevate, ovo sam sigurno žel. Viš me, kak pančovina, lej! Stara, kaj viš, kak mi stoji, a? Jasus, kako. A gledaj stari, a dobro ti stoji, a? Spreman za akciju! Ko, o čemu ti o akciji? Nego znaš kaj, meni sam one lazanje da se pek, ajde malo pripazi. Dobro. Idem se, cijelo jutro sam čistila, kaj niš nisi vidio, nisam bila kod frizera. Da ipak probaš taj. Ne mrem sad, gled, pazi da me zavole, počinje mi serija, stari. Da ti babe, serije i sen. Pak ide ona spat, si ja malo počinu. Tak. Serija. Ja malo podrijelo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Što izvolite? Pa izvolite što želite. Mi smo malo navratili, vidjeli smo vrata su vam otvorena pa smo ušli, ali ako smetamo doći ćemo mi kasnije. Jel to ste vi zakaj dolazili kasnije? Ja sam Jozo. A Dobro. Susjed Bozo. Ja sam Štef, inženjer prometa u mirovini. Pa kad ste već došli, dečki, sedite se. Jeste možda za jednu rakijicu? Ja sam u Matušu. Kaj sam si? Kaj bi bil sam? Imam ženu, imam čer, imam unuku, bogati, svaki bi bil sam, jeli? Kod vas se dobro živi, a? U mirovini, Sve je to kupljeno na akciji. Ali živi. Sva sreća da si penzioner. Oj, kakva ti je to sreća, bogati. A penzija ti dolazi svaki mjesec. Je, dolazi, crkavica. Nek dečija, s čim se vi bavite? Mi se ne bavimo ničim. I kad s ničim se morate baviti, barem u slobodno vrijeme, ne? Naše vrijeme je svo slobodno. Slobodni smo
smo ko ptice. A, vidim. I, volite, niste zračnicu, a? Mi vam ne pijemo, a u zadnje vrijeme baš niti ne jedemo. Jeli? Ne jedemo gladno. A čujte, a kak to da onda niste otišli u Irsku? Irsku? Je. Pa nije Irska rješenje. A, ja bi već prešao da sam na vašem mjestu, već davno. Kak? Lepo s avionom? A avionom nikako. Kaj, strah vas je letenja? Ne, kakvog letenja, ni avionom. Ali kad se sjetim aerodromskih zgrada, noge mi se otkrnu. Htjeli ste reći aerodromskih zgrada. A Da, zakaj? sused. Njemu je u glavi terorizam. Ljudi s dugom kosom, ljudi s bradom, čelavci, žene trudnice, žene s punđom i žene s velikim cicama. Kaj? S velikim cicama? Dečki, ima možda kakvo organizirano razgledavanje toga aerodroma. Krupni jurne kad se setim jebate. Kjere vam jurne kad se sjetite cica? Še malo, čula baka. Da, i velite sused ovoga ne radite, ili, ali neka bi trebale delati, barem u slobodno vreme, mislim. Mi vam to radimo onak čist kak hobi. A, znam se, ali ima nešto znači, imate hobi. Valjda su dobili nekakvo nasljedstvo, pak vas ni briga, jeli? Ma jo, nije nasljedstvo, ali je ostavština. Kaj? Ostavština. Da, ostavština. Ostavština, nasljedstvo, pa to ti jedno te isto. Susjed, Kaj? to vam je pošten posao. Je? Jer mi skupljamo ono kaj ljudi ostane. Kužim. Dobro, a kak se nosite s tim da skupljate tu ostavštinu? Lako. Nitko nas ne pozna. Pa čujte, neko bi vas vidio, kad tata, kaj veliju, prijatelji, familija. Imamo rješenje za to. Mi se maskiramo i da nas ne prepoznaju. Isuse Bože, dečki, pa Evo, niste normalni. upravo idemo u akciju. Pa niste normalni, gled, pozgledate kao teroristi, ovak siti na ulicu. Ne, Nije normalno, kaj vam je? ne bojimo se ničeg. Isuse Bože moj. Da vas moja žena vidi, ona bi se prestrašila ko pes. Jel to neke gori? Kaj? Sam ti rekla da prepaziš, pak bom mi go... Daj, smiri se, nije ono kaj misliš, gledaj. Nije Ja teroristički ću na noge, mi sad rezu. Pušti jednu spila. Ne bom se sad spila. Gle, Ne to su ti naši novi susedi, gospon Jozo i gospon Bozo. Oni ti ideju po ostavštinu, me razmiš? Aha, idu po Je. Ja sam Jozo. Jako ste mi zgodni. Ja si čuo. Je. Ja budu. Joj, ja mislila, shvatila sam. A nije vam lako. Nije. A, Susjeda, mi skupljamo ono kaj ljudi ostave. To je naš posao, pošten posao. je, vidim to. A koja su ovo vremena grozno. He. A mene vam hvata jugonostalgija. Dečki, mislim, ne znam kaj vam. Joj, susjed, budite bez brige. A danas moraš biti jugonostalgičar. Možeš biti desničar, ljevičar, centraš, ustašoid, partizančina. Možeš biti sve. Samo ne možeš biti pošten čovjek. Jugonostalgičar. Ma kako jugonostalgiji vi pričate? Pa jeste vi normalni? Ma mene vam hvata nostalgija za jugom. Sam rekao, vi. Želim ga osjetiti na koži, za morskim valovima, za morskim plodovima. I kaj je u tome loše? Ništa. I mene često uhvati ta Ja, jugonostalgija. jesam vam rekla.
I još, za 15 minuta nam se zatvara otkup ambalaže. Jurimo! Ajde, dečki! Bog žili! Haha, ti bokca, da ostaviš ni na nas. Tek je. Aj. Znaš kaj stvari, Ej, jadni su ovi ljudi, a je. bez posla. Kakva se Je? A čini mi se pošteni ljudi, kaj ti Je, kažeš? kako ne? Čuj, mi bi mogli krenuti u akciju, a? Kakva akcija, opet kaj ti ni dosta akcija? Gle, u akciji je rešenje, razmiš. Bumo se neki spili i onda se mu spominali o akcijama, kužiš? Evo, Lepo si počeo, bumo si spili, sad bumo o akcijama. i to je akcija za popravak raspoloženja, ne razumeš? Ajde. Ajde. Malo, ajde. Odlično, ma. I, Je. kaj veliš, a? Ne bu ništa od akcije. Kaj? Ajde. Bu nekaj od akcije. Sigurno da bu. Je. Dobro, ajde, kak je to dobro. Čuj, Ja. znam ja ovakve. Oni biti svi u akciju za prava i bolji život, znaš. Ali da ih niko ne prepozna, ni rođena mamica, ni vlastita žena. Ajde, Boga ti, znam ja tako. Je? Ej, Kak da ne? Žena? Žena ti je i vjenčana ili nevjenčana? Je? Ili ljubavnica. Kaj si rekao? Ljubavnica, gle, kad ti misliš da je njima lako, one dele dupli posao. I vani kod kuće, razmiš mucica, a? Kak da ne? Možeš reći da im je teško da se žrtvuje. Je, čuj. Haha. Viš, ja ne merem tebe zamisliti da podnosiš toliko žrtvu, znaš? Joj, stari, znaš kaj? Nema ti više danas ljubavi. Danas samo seks. Nema seksa, ali seksa je sve manje, čuj. Bilo bi dobro da zadržimo tu međusobnu, tjelesnu i duhovnu komunikaciju, znaš. To potiče izmjenu tvari, metabolizam je ubrzan, srce bolje radi, znojimo se, znaš, a znojenjem se oslobađaju štetne tvari, kužiš? Ne. Kaj ti to opet pripovedaš o seksu? Ja seks nisam ni spomenuo. Gle, ja pričam o ljubavi. Ali moram priznati, znaš, da bi seks dao odnosu jednu novu dimenziju. Kužiš me? Ti kad ne pričaš, tebi je u glavi samo Aj, seks, no. daj, stari. Ma daj, molim te, daj. Bog! Bog, dušo, Ovo Bog. je grozno. U kakvom kvartu vi živite? Pa užas, a užas. Što je dušo? Što te uzruje? Mama, prošla sam kroz špalir psećih drekova. Fuj, može biti sram. Koga sram? Pese? Ne, pesi rade ono što moraju. Njihove vlasnike, oni ne rade ono što moraju. A šta je ovo kod vas? Ja. Šta je ovo? Brašno? Šta je ovo? Ulje? Brašno? Vino? Pivo? Šta je ovo? Otvarate supermarket? Ma ne. Ne. Kad si bili u akciji, Na da akciji smo bilo, pa penziju sam. dobili, pa je potrošili svoju i moju. Ma daj. Gle u šta ste, ja sam se mislila malo odmorit, gle u šta ste stan pretvorili. A gle, a kad pogledaj ovo, češnjak iz Kine, gle ovo, kupus kineski, istekao rok trajanja i ovo ništa ne valja Ma i sve nije ide iz van. Kine, sam se zove kineski merazme. Je, taka. A grah, šta je s grahom? Naravno, istekao rok trajanja i kineski naravno, a Karla mora jesti sve iz bio uzgoja, to jako dobro znate. Ej, dušo, a di je A Karla? gdje je Karla? Halo? Ne, sad ti mene dobro slušaj. Ne, ti si od svoje sinoć rekla. Jesmo se mi dogovorili da ti Karlu pokupiš ispred škole? Ma, ne, dosta mi je više svega. Ti si svoje sinoć rekla, a sljedeći ćemo reći vezano za razvod braka. Dosta, da si iz ovih stopa doveo Karlu kod mojih roditelja. Bog. Eto. Tata će dovesti Karlu, ako se prije toga ne razvedemo. Kaj si rekla? Najprije instant ženitba, sad instant razvod. Pa kaj ti je?
dijete je trebalo oca, mama, daj. Jej, kaj sad više ne treba oca? Pa treba, i imat će jedanput tjedno, a i to je sasvim dovoljno. Kaj? Kome je dosta? Tebi ili Karli? Ha? Mama, neću ostati sama. Živjet ću sa Karlom, a neću živjeti ni s vama. Žene si danas svašta umišljaju. Je. Da mogu biti i otac i majka. Je. He, koliko sam se puta ja mogla rastaviti. Gle, ako ćemo pravo, penzioneri bi se trebali razvoditi. Prvo, nemaju djece. Drugo, nemaju novci, kak ti penes. A treće, i seksa je sve manje. Tu se slažem. To je. Kako to mislite, nemaju djece, a ja nisam vaše dijete? Kak da ne, jesi, duša. Ali pogledaj se, tebi ne bi niš smetala se na dvore. Je, naravno, mama, uvijek predavno pričaš o takvim stvarima i na taj način. I briga tebe za moje osjećaje kao i uvijek. Joj, stara, sad si ga zbilja pretrla, to je naša curica, to je godi mući, voda. Jesu, zna kak si osjetljiva. Mama, današnji odgoj je znanost, vještina i umjeće. Znaš ti, hvala moja, koliko je nama trebalo umjeća da tebe odgojimo, se sjećaš stara, a? Joj, bila si sva vrađa. Ma, ja sam bila med i mlijeko. Naspram ovih, trebalo bi vama danas jedno dijete današnje generacije, pa da vi vidite kakav je posao odgoj djece. To je pravo, to se slažem. Ja žurim, sad sam se sjetila, moram ići, a još nešto. Dajte, molim vas, mama, kad ju on dovede, dajte joj nešto za pojesti. Pojela samo voće za doručak. Nikako iz ovog vašeg supermarketa. Dajte nešto iz bio uzgoja, ako može. A za svaki slučaj, ovo, Stani, to je tatina i moja mirovina. Nema ti to nikud nositi. To je naša duša, ti to tu ostavi. Ne, ovo ide vani i ovo ne dirajte. Bog! Čekaj, pa kam ideš ti, pa? Kaj mu ja i baka jeli? Sad, kad prejdemo mu donesi natrag. Odi se. Otišla je. Bravo, stari, joj, kak si to dobro smislio. A šta to radite? Niste me ozbiljno shvatili, a? A ja sam zaboravila jednu stvar, da je danas Karlin dan bez tableta. Kakvih tableta? Pa nisi niš spominjala za dete. Mama, tablet, kompjuteri. Aha, one kompjuterić s video igrica. Da. Danas se djeca po cijeli dan igraju sa strojem i na konca se i oni pretvore u stroj. Daj, mama, nemojte biti tako melodramatična i nemojte dramatizirati. Pa Karla vas tako voli, ma lako ćete mi s njom. A ovo ide vani i više ne dirajte! Bog, pusa! Ja si idem jednu spiti, ti. To sam si i mislila. Bitno je da piješ, to ti je važno. A to kaj bumo mi sad i kaj bumo dali Karli? Neka bomo dali, ne. Nek čuj. Boga, a gdje vrećica? Kakvu vrećicu sad opet tražiš? Vrećica s hranom, kad je donesla za Karlo, rekla da Karla mora jesti samo zdravu hranu iz bio uzgoja, čuj, ta hrana košta, bogati. Kak možeš reći da hrana za Karlu košta? Pa Karla je naša unuka, stari. Nije si moja čer, Karla moja unuka, višna. Ovo ti je moj novčaniček i kaj vidiš, ha? Prazan je, Kak je, dragi, prazan? ali ti svejedno moraš u dućan. Ne, hvala lijepa. Ja sam već bio u dućanu, prosim lijepo. Istina, shvati to ko promašenu investiciju. Propalo ti, dragi, nema, moraš u biohranu investirati. Sused! Pa, to je naša škatula! Pa što Cijelo! kak se dobro rekli. Baš hvala! Hvala, sused, to je naša kćer Miles. Pred vratom
vratima I ostavila. takva mi je moja investicija završila kao otpad. A zašto niste novac uložili da bi se on oplodio? Sakri. Ne bi vam on više niš oploditi. Boga ti, mogu ili ne mogu, to se ne zna, znaš. O, da ne mrem, U vašim godinama... Sused, Baš pitanje. ostavite se vi mojih godina, mojih investicija i pogotovo moje oplodnje. Prosim lepo. On u meni. Sused, si morate spiti jedno. Ajde, jednu ću. Ajde, daj našom susedu, donesem na O, ajde, hvala. Košar, pala, sused, Pa pala. sam je tak lijepo poslužili. Ja nazavit ću s vama i ovo ako vama ne treba, ja ću to uzeti i ponesem sam. Ne. O, sused, ja vam se držim one latinske. Bolje vrabac u ruki nego golub na grani, me razumete? Hvala lepa, ne treba. Stari, Kaj? daj, cijeli život držiš vrapca u ruci, ovak. Mjesto da ga pustiš, ti po cijele dane puštaš golubove. Opa ti! Pa i tvoji izlječu ribica moja, znaš? Kak Kaj da ti ne? misliš da ja to ne šljofam, a? Ja O, Boga ti, jada to, jo. ja ne tvrdim, stari, ali Ja ću svašta vidjeti. Ovo nisam vjerovao. Ha, Ja idem, ajde onda, ali Bog. žao mi je, htio sam vas nešto zamoliti. Sused, pa reci mi, kaj? Neugodno mi je. ma susedi, O, susedi. samo ne imate kaj se. Da posudim od vas nešto novaca. Kaj? Novaca! Pa nemamo mi novaca, sused! Sve ovo škatulje, vate! Deda je sve potrošil na akciji, nemamo mi Nema. Samo Pej. ništa. Mogu vam samo reći. Ajde, oživili! Bog. Novaca, mi novca! I ja mi novaca! Je, Moraš misliti! jadan. Čuj, Najbolje da ja to maknem, tako? baš, znaš kaj, baš je smiješan ovaj naš susjed, on bi peneze od Ma nas, je, a čuj, sve si ali potrošil. Daj, Joj. pusti njega na miru. Kaj ne bi ti opet sprobala onaj kostim, čao? Joj, stari, već sam ti rekla, nije to za mene. Joj, ni za tebe! To je već dosadno, gle! Mi Kako? moramo neke menjati, kužiš? Treba nam nekakvi dašak svježine. Razmiš? Znaš kaj, Kaj? a da kupimo ventilator. Joj, nakon vladu, niko to! Trebaju nam nekakvi drugi sadržaji. Samo Znaš kaj, mi bomo ugradili klimu, na akciji su. Gle, treba nam seksa! Jesos na seksa, kaj si ponori. Treba nam seksa! Ma treba plesa, znam. Brate, gluhi, seksa nam treba seksa. Jesos na. Kaj si rekel? Seksa. Treba plesa. Aj. Joj, znala sam ja da boš ti kad tad proplesa. Kaj su sve muškarci spremni učiniti za seks? Ko o čemu djedovi o seksu? A babe u plesu! Muškarci imaju samo jedan jedini problem. Dva, problem seksa i problem plesa. Stari, istina. Znala sam ja da boš ti meni kad tad proplesa. Gdje si dela one lazanje? Kaži ima. Odi poveći i ne prerati. Nema ti pomoći, stari, ako ti je želudac prazan, odo ja po lazanje. Dobro, razi koga, draga! Si dosta... Rukavice!
Pa ne, imam reumu, Jesam ti rekla da ideš reumatolog? Šuti, baba! Ruke nisu moje. Baba, makni se od njega, papi u zrak! Opet smo zaribali. Kaj ste zaribali? Fulali smo vrata. Nema nam. Isuse, nekako se mi činite poznati. I vi se mene činite. Ja? Su to oni. Sused, pa to ste vi. Je. Jasno kako ste me predstavili. To smo mi, a to ste na žalost vi. Ajde radimo s talentima kaj kupuju po akcijama. Ništa. Joj, dečki, pa sam ste trebali pročitati kaj piše na vratima, ti ovoga nema. Hej, Trebali su, ali nemaju ti vremena. Njima ti je brzina važna. to je drugi par opanku. Niš nije uzao. Sad smo došli tu, fulali smo vrata, ali idemo zajedno u akciju. Kud u akciju? Kakva opet akcija? Kaj ni dosta danas akcija? Nema dosta. Ajmo, maskirajte se, čarape, maske, bilo kaj na glavu i idemo. Ja ne idem nikud. Stari, ja ne idem. Ja samo ne idem u pljačku. Pak ni to pljačka, mi onak kak Robin Hood. Ideš. Ne idem. Jesi uzela ključ od susjeda? Kakav ključ? Pa susjedi se ostavljaju ključ jedni drugim. Naši ne. Ne. Nemamo ključ. Aj, kako mi sad niš. Ja se bojim. Idemo u akciju, makar i razbili vrata. Ajmo, maskirajte se. A kaj ja ću kod kuće, kako to onda? Stara, znaš kaj, odite v kuhnju. Dečki, prosim lijepo. Ne bomo staru babu pelali sobom, idemo mi sami. Odite v kuhnju, idemo mi sami. Akcija, idemo. Ajmo, tu bogati baba, znava, idemo. Kaj guša? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Šta izvolite? Šta se kod vas tu događa? Gde? Kod nas ništa. Pa, kakva je to buka? To vama buči u ušima. Nikakva buka, ja niš ne čujem. Slušajte, nemojte vi mene zapršavati. Čuo sam kod vas je buka. Dajte mi da pogledam. Niš, sused, vi ste došli na moja vrata i vi mene uznemiravate. Ja sam predstavnik svih stanara i moram to pogledati. Ako ne, zvaću policiju. Niš vi ne budete zvali policiju, ovo je moj stan i u mom stanu je mir. Joj! Aha, i to vi nazivate narušavanje mira. Briga vas za napuštene životinje. Ma sram vas može biti. Oprostite ovaj put, ali u buduće bez buke. Bez buke kažete. Znate li vi kakav je to poduhvat bio? Kakav? Morali smo vrata razbiti Da. i jesmo i razbiti. Ništa. Biće drugi put bez buke, doviđenja. A, čuj. Viš ga, kaj ni lepi, a? A, gle, ogladan je pa smo ga morali spasiti, znaš. To je vaš pljen. Je. A ja umrla od straha. Na nisam stvarno. Ali... I nekakvu poruku su dečki našli. Našli smo i pismo, daj, pročitaj kaj piše. Aha, Ne, veli? poruku ste našli. Veli ovako. Dragi naši, mi smo na vikendu u Madridu. U Madridu, bogat, ima se, o! Zvali smo vas, ali se niste javili. Molimo vas, pobrinite se za našeg pesika.
Uostalom, vi ste nas nagovorili da ga udomimo. Čuj to, dragi njihovi. Uopće se nisu došli pobrinuti za maloga pecika. Mući, sad ti s menom ne budu ti niš falilo. Mući. I što ćemo sad? Ti odluči si, ti glavna. Niš, odnesemo ga u sklonište. Tako je, on ima svoj dom. Jedan mucek. Ima dom, ali nema domaćina, oni su u Madridu. Dečki, neko na vrat ulazi. Mama, da. Opa, Bog. di si bila? Da, malo u šetnji. Karla, ajde, idemo, žurim. Karla. Nema Karla. Nije ovdje duša. Kako nema Karle? A nije došla. Nije došla, ništa je dobro. Evo, je li vama sad jasno zašto se ja želim razvesti od njega? Ja njega se nikad, ama baš nikad ne mogu osloviti. Što je ovo kod vas? Ma ništa. Pa niš. Niš, baš niš. Eto. Kaj sad? Ja, kako je slatki, o Bože, a Karla me dugo gnjavi, hoće brata ili ljubimca. Posrećila je se. Dobit će ljubimca, mnogo ti buci, super. Što? Ohoho, ništa nije riješeno, ne mogu se obrinuti o njemu. Ne mremo ni O ne. Nisi stvarno ne Nek čuj, Ribica, kaj se tebi ne žuri, a? Ne, tata, zašto? Malo ću se odmoriti, malo ću pričekati, možda dođu, a ako ne... A mogla bi otići shopping? Je. Jer... Na akciji ti je sve. Stvarno? A je vam možda nešto ostalo novca od onih vaših promašenih investicija? Joj, gled, pa ne moraš kupovati, ti samo gledaj, razmiš. Želite me se riješiti, ha? Ma ne. Gled, ali znaš kaj? Imaš lepo mobitel. Ako oni dojdeju, ja te nazovem, odi ti lepo mišoj dom. Odi. Ali ti nikad nemaš vremena. Ma sad golubčići, prilika. hoćete se. I tu neko kliknuo. Ne, Da li sam išao? Da ne. nije možda TV uključen u Ma dom. nije. Ako ste vi gluhi, ja nisam. Lopovi pljačkaši! Imate lopove u kući! Ne! To su naši. Vaši pljačkaši! Ma naši susredi Jozo i Bozo! Bili smo u akciji, spašavali Je, smo peseka maloga. Zato se meni učinilo kad sam prolazila kraj susjedi i vrata da su obrijena. A tako se znači spašavaju psi. A vas dvoje? Vas dvoje sigurno ništa niste ni vidjeli, Ne, a ni niš, čuli. niš, niš. Ma naravno da. Vjeruj mi, nikud nisam išla. Ja sam ostala doma. Je, mama, tamo svejedno, policija će onako pregledati nadzorne kamere pa će sve biti jasno. Jebem ti na kameru smo zaboravili. Tata, ko to mi? Ja nisam išla. Ti. Ja nisam išla. Mama, baš me briga, sad moramo smisliti priču za policiju. Gle, Nema priče. Morali smo spasti susjednog psa zavijali. Je, zavijanje ono, znaš, Čini mi se da je moj mobitel, nisam ga ostavila. Tu je negdje. Moj nije. Sad sam ga imala, ja sam Možda u uvek džepu, njega u džepu, to je 100%, mama uvijek je u džepu negdje. Čekaj, ovo je pravi kraj. Halo? Dobro večer. Da. Kažete susjeda, vrata do nas. Aha, na putu ste. Dobro. Kaj ste rekli? Da se pobrinemo za vašeg psa. A nekak mi se učinilo da sam čula neko zavijanje u vašem stanu, ko da su malo vrata provaljena. A ne, susjeda. Ne, ma kakvi, ma susjeda nemamo mi provaliti. A dobro, kad ste navalili. Ma bumo i popravili, kak da ne, bumo sve popravili. Gle, da, budemo breva. Je, imamo vam mi nove, mlade, zgodne susjede. Ma oni su to već sve sredili. Pardon, hoću reći, oni budu to sve sredili. Oni su vam ljudi od akcije. pa to je to, dečki, kada stalno govorim, akcija! Idemo na popravak, idemo! Ajde! Tajnite. Kaj? Pas? Ajde, dobro. Ajde, ja ću dolaziti. Ko
Ko sretniji od nas? Mi smo se pobrinuli za psa, a za brata se pobrinite vi. A mi odosmo u Irsku. Bog! Ajde onda, dečki, Bog! Ili, Bog! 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 Oj, jebem ti ove kineske osigurače. Da ti jebem. Sada lijepo ćete objasniti policiji šta se tu događa. Izvolite.